Poštovani gledoci Humane TV Plus, danas se nalazimo u Lapovu, u eto selu Dačini Vajati. Povod je održavanje likovne kolonije u Lapovu, pod organizacijom Kulturno-turističkog centra Stefan Nemanja Lapovo. Danas je sa nama Milica Stanković. Milice, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Ispričajte nam o današnjem danu, koliko učesnika imamo, kako je upravo Kulturni centar došao do ideje da u eto selu zapravo organizuje likovnu koloniju. Likovna kolonija je tradicionalno dešavanje koje je bilo u organizaciji likovnog kluba. Ove godine je to organizovao Kulturni centar, naravno uz podršku umetnika koji čine likovni klub. Mi smo im obezbedili potreban materijal. Jelena, koja je domaćin, Jelena vlasnica Dačinih Vajata, nam je izašla u susret oko organizacije samog događaja. Likovna kolonija će trajati dva dana, dakle danas i sutra, s tim što ćemo sutra imati i dečju likovnu koloniju, to je slobodno su sva deca koja vole umetnost da dođu, da se pridruže, da nauče nešto novo i da se zabave. I nadamo se da će u narednim godinama ova tradicija da se nastavi i da će likovni klub funkcionisati kao i ranije. Ja bih se to vratio samo na današnji dan. Zapravo vi ste obezbedili slikarima sve potrebno, su potrebnu opremu, ali tako, za održavanje likovne kolonije. Tako je. To je tradicija da Kulturni centar obezbeđuje platna i boje. Sa preostali materijal koji je njima potreban, oni sami ponesu. Odredimo temu koja je i oni su slobodni da stvaraju onako kako oni žele. Ove godine ćemo pred Svetu Petku Trnovu imati izložbu tih likovnih radova. Planirano je da to bude 5. avgust. Nadamo se da će tako i biti. Kada će njihovi radovi biti izloženi i naravno dostupni i za prodaju ukoliko neko želi da ih kupi. Moramo da napomenemo to današnju temu. Da li se današnja tema odvaja od svih ostalih tema u prethodnom nekom periodu koji su imali prilike da slikaju? Teme su uglavnom vezane za bili prethodnih godina, koliko sam ja upoznata jer ja radim od ove godine, vezane za naš zavičaj. Ove godine tema zavičajne slike, jer je izložba pred samu Svetu Petku Trnovu, tako da je to ono što i naše Lapovo proslavlja. Tema je zbog toga takva. Moram da napomenem i da umetnici rade na dva platna, od kojih jedno pripadne Kulturno-turističkom centru, jedno njima, tako da je naš depo u stvari sačinjavaju slike sa likovnih kolonija koje izlažemo u maloj sali u galeriji. Nadamo se da će umetnici opravdati poverenje. Naravno da hoće, ne sumnjamo, to su naši dugogodišnji umetnici, iskusni jako, i sve će biti u najboljem redu. Ja bih se sada, Milice, vratio na sutrašnji dan. Tu se isto održava likovna kolonija, dečija likovna kolonija. Eto, možemo par reći o tome da kažemo. Da, pa sutrašnji dan je namenjen završavanju radova od danas starih umetnika, ali će oni biti tu naravno i da rade sa decom koja budu za to zainteresovane, naravno kako bi se i mlađi naraštaj podstakli da u nekom narednom periodu se možda bave ovim, da počnu da čine deo likovnog kluba i da se, kao i sva naša udruženja, da pokušamo da podmladimo mladim nekim zainteresovanim ljudima. Još jedno samo pitanje za kraj, koje još aktivnosti možemo da očekujemo od Kulturnog turističkog centra Stefana Nemanja, na čijem ste vi čelu? Pa planiramo da u toku avgusta pred samu Svetu Petku Trnovu, kao što sam rekla, već bude izložba likovnih radova, bit će premijera novog filma Dejana Ivanovića, koji je isto u sastavu našeg studija, u sastavu našeg kulturnog centra. Održat će se Mihovski susret iz sela kao i prošle godine, čime će biti obnovljen i Lapovački kotlić tradicionalni, uz podršku naravno opštine Lapovo. Planiramo da možda tu bude i gostovanje kluba Viteškog sa različitim aktivnostima koje će biti interesantne deci, možda koncert nekog benda za samu Svetu Petku, i eto, to su sve planovi. Nadamo se da će se tako i realizovati. Nadamo se da ćemo sve ostvariti u korist svih građana opštine Lapovo. Naravno, to je i cilj svake opštine i svake naše ustanove. Hvala vam, Milice, puno. Hvala vama. Dobrodošli. Lično ime, u ime kola Srpskih sestara, mi smo vam priredili jedan doručak dobrodošlice, naših rukodelo, skromno ali od srca. Okrepite se, poslužite se, osvežite i krenite, pa neka je sa srećom početak likovne kolonije i da to bude uspešno i da preraste u tradiciju, od srca želim.
Ovo je visokoletač, šampion u visokom letenju. Koliko vam je trebalo da naslikate sliku? Ovo? Ovo još nije gotovo. Ovo ću da završavam ovde, da radim još, ali za ovo što je sad urađeno, jedan dan, dva dana. Da. Prvi put ste u Lapovu? Da, prvi put sam u Lapovu, inače bila sam više puta pozvana, ali sam nekako, nije se uklapalo vreme sa drugim kolonijama i ispustila sam, međutim ovo je šteta propustiti. Kako vam se čini ovde? Prelepo, kao u raju. Kao drugi kraj sveta, ili prečisto, lepo. Prijem je dobar, domaćini, sve. Koliko već godina se bavite slikom? 10 godina. Za tih 10 godina sigurno imamo nagrade, neke zahvalnice. Pa uglavnom zahvalnice, da, pohvale, zahvalnice, priznanja, to je to. Mislim, ja lično slikam za sebe, tako da mi to manje više važno. A to što dođe je dobrodošlo. Mislim, svaka nagrada ili pohvala je koristi, mislim, znači slikaru. Naravno i dobro i korisno, zapravo to su dobri ljudi, to je druženje i nešto se i uradi. Jeste, pa uvek po želji ili radimo tematski ili radimo po svojoj želji, uglavnom po svojoj želji radimo, što je najbolje za slikara. Inače ovako, ako nam se nešto i traži, onda tu smo, odradimo, zato smo tu. Čuli smo eto današnju temu, tako možete vi da ponovite današnju temu i eto dok ste stigli. Pa ja sam za ovu likovnu koloniju spremila, radim goluba, pošto ovde čula sam da je u Lapovu jedan golubarnik, visokoletači su u pitanju, ja sam evo baš to golubu radila i to je tema, eto, htela sam baš da obeležim to zbog tog golubarnika i tih golubara koji vole to za sve ljubitelje goluba. Ja moram eto da dođem čak i do ove slike, zapravo ovo je, evo naši dragi gledoci da vide, ovo je mnogo lepa slika. Više informacije možete vi da nam kažete ovoj slici. To je slika Samaričanka, sam je nazvala. Inače, radila sam je nekoliko meseci. Jako dobro, kažu da je jako dobro odrađena. Čisto za svoju arhivu, čisto za sebe, planiram da je uradim i na većem formatu, na 1,80 m, 20 m. Kažu, obično za sliku, da su obično za sliku bitne boje. Kažu da je bitna i duša. Ja mislim da ova slika ima dušu, mada tu ima još neke da se finese, da se odrade po mome, inače slikar nikad nije završio sliku, to se zna. Kada možemo da kažemo da je slikar zadovoljan? Slikar je zadovoljan, pa kad nikad ne znam, uvek se nešto ima popraviti, raditi, nikad nije zadovoljan. Ako je slikar zadovoljan, onda po mome ne napreduje u poslu. Slikar ne može da bude zadovoljan, ne sme da bude zadovoljan, ko je ambiciozan, to ne sme da se desi. Znači on uvek napreduje, uvek uči, tu nema stajanja. Uvek je zapravo usavršavanje. Uvek usavršavanje, znači do starosti, do kraja. Nema tu gotovo nešto ili da je slikar zadovoljan. Kažu da se sa slikarstvom, nema rađa, da ne može da se nauči. Pa ja mislim da se rađa 50-60%, ostalo je znači stvar volje, ambicije, po mom mišljenju, sad svako ima svoje, ali mislim da je dosta volja, ambicije i to je to, znači jaka volja, rad. Hvala vam puno, eto što ste bili moj sagovornik. Hvala vama, nema na čemu, hvala vam, uvek sam tu. Dragane, da li si prvi put ovde prisutan? Ovde jesam, ali učestvovao pre toga dole u Domu kulture zajedno sa svoje slike neke imam. Znači u Domu kulture su izložene vaše slike? Bile pa su vraćene, bile su slagane pa su vratene, to nije bilo slagane, nego naš izložen pa se vrati kuće. Koliko već godine se bavite slikarstvom? Pa ja od kako sad, iz osnovne škole, pomalo onako. To je za svoju dušu, nije baš nešto ovako, ali tako. Eto, ako možemo da ne pomenemo, koliko već ima određenih slika? Pa imam u školi dve velike zidne, kući dve velike zidne, imam moju malu galeriju kući jednog
5-6 slika, tako nekih detalja iz detinjstva. Hvala vam puno, želim vam eto da vaša slika bude najbolja. Hvala.